jako smo zadovoljni, znači ne mogu da verujem, puna sala, znači imamo 30 ljudi ovde, puno je zainteresovan, znači opet imamo aktualna predavanja iz oblasti ratarstva. Gospođa Dragana Latković je tu kao direktorica Departmana za ratarstvo i povrtarstvo. Zatim govorit ćemo, kao što i prošli puta, o lagu, o lideru i svemu onome što se tiče formiranja laga i lokalne strategije ruralnog razvoja, a također ćemo govoriti i o radu civilnog sektora i o iskustvima civilnog sektora iz naše opštine. Govorit će Nikola Dobrijević iz Centra za kulturu i obrazovanje Sonta i naravno govorit ćemo o IPARD-u, o onome što je aktuelno, uskoro slede konkursi, doneli smo evo nešto materijala, objasnit ćemo ljudima šta se to finansira i sa onima koji su zaista zainteresovani ćemo još posebno raditi, znači savjetodavno, edukativno i ono što mi možemo u ovom trenutku.